Verujem da ste se na ovaj korak odlučili po sopstvenoj volji, da niste od nekog sa strane primorani. Verujem da nema ni drugih smetnji, pa i tajnih, i da ova svečanost može da bude obavljena na radost i sreću vas i svih ovde danas prisutnih. A pošto ste se lepo i dobrovoljno dogovorili da živite u bračnoj zajednici i će tako biti lepše i bolje, ja neću ko što običajno čitati članove zakona o braku, jer brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Ono što bih vam poručila jeste da želim da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedni drugom. Da živite s uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Brak ne može biti... Rolović. Bravo, Biljom. Boris je Rolović, kako Boris? Da volim Rolović. Da se lijević. Ono što veliki fin. Pristajete li vi Borise sa slobodnom voljom da stupite u brak sa ovde prisutnom Biljanom? Da. I pristajete li vi Biljana sa slobodnom voljom da stupite u brak sa ovde prisutnim Borisom? Da. Na osnovu saglasnih izjava volje same supružnika, Antičar proglašava da je sklopljen brak između Borisa i Biljane Rolović. I našeg grada Beograda i svoje lično ime ja vam braku želim puno ljubavi, puno sreće i puno dece. Sve moje čestitke. Biljana, čestitam od srca, Borise, isto tako, možete se pojaviti. Jedno drugom ili kumovi? Hoćemo kumovi. Šta kumovi? Jedno drugom, da? Biljo, pogledaj ovdje. Šta? Ja ću da zapne. Ugovorio sam se malo. Ta ruka? Aj, rade. Pogledaj ovdje. Odlično. Ne, ti dalje snažna žena. Evo ga. Moj dan čestitaju pa da mi se potpišete.